Pa pomaže Bog, dobri moj, dobrodošli u još jedan vlog na kanalu Kvarc 313. Prvi vlog u 2024. godini, nadamo se ne i poslednji. Eto, prošle godine sam sa ovim vlogmasom i ovim gasom u novembru i decembru izgurao možda na nekih 43-4 vloga za godinu dana, a mislim da je realno da može da se izgura bar 100 vlogova, što je na vlog na neka 3 dana, 3,5 dana. Mislim da je to sasvim ok tempo i da to treba da bude moj cilj za 2024. godinu. Naravno, treba biti kvalitetno i treba da bude zanimljivo i opet da bude i meni zanimljivo, a to snijamo ne samo da pratimo trendove, da snijamo neke gluposti samo da bi se snimalo. I naravno, tu ne računam podcast, vidjet ćemo kako će to biti dinamika, ali svakako jedva čekam da krenem s tim i da čujem vaše komentare na taj sadržaj, šta vam se tu sviđa, šta vam se ne sviđa. Prošli video je u stvari zadnjih par videa od kako sam kupio RS6, pregledi su ludački i hvala svima na komentarima i na savjetima i na brizi za moj budžet. Nisam verovao da toliko ljudi brine za moj budžet i da veruje da ću brzo prodati RS6 jer kao mnogo troši, skupo održavanje, kupio si kantu, nisi proverio, tako dalje i tako dalje. Svakako neću menjati auto skorije, a u ovom videu ću da vam ispričam šta su mi planovi u bližoj budućnosti i možda nekoj daljoj, ajde kažem ne možda ove godine, ali sledeće, ali verovatno će to sve biti ove znajući sebe sa ovim autom, to je šta hoću da odradim, šta su prve neke stvari i eto da prođemo možda stanje neko, mada sam to manje više pričao, ali ajde sad sam možda video još neke detalje, ali to su sitnice, u suštini auto je u odličnom stanju, da se odradi ovaj redovan servis kod Borka i bit će kao puška. Inače, ja sam bio u firmi, znači danas je 2. januar, bio sam, poslao neke mailove, odgovorio nekim ljudima posle 5 ili 10 dana, jer nisam stigao, bio sam u frci, nekima nisam ni znao šta da odgovorim. Unosio podatke za Active Pharma Creatin, ne znam, za Volt, za DM drogerije, da polako, jer mislim da pored 2 proteina koje će biti u DM-u, koje smo dogovorili, ulistali, kreatin je nešto što će imati prodaju i što treba da se nađe na polici, mislim da nemaju ništa od takvog tipa u ponudi, tako da sam radim na tome da što pre to bude dostupno i napravio neki onako notes i stavio sam neke planove za ovaj mesec, ono što treba odraditi u ovom mesecu, a nešto što odlažem već neko vreme, tako da eto, bio sam u firmi neka 2-3 sata, odradio što jedan sad, idem dalje, to jest idem prvo da jedem nešto jer ništa nisam doručkovao i jako sam gladan. Evo, dok sam ja ručao, neko je srao. Kako je 2. januar danas i mnogi još uvek ne rade ili su negde na putu, neki su čak spojili do posle Božića. Malo toga u suštini može da se uradi, nema ni smisla zvati ljude, neki su čak i nedostupni. Ali ono što mora da se uradi i mora da se nastavi je sa građevinskim radovima. Idem sad do Lesnine, doći arhitekta samo da uzme tačne mere za stepenice koje treba da se odrade. Videli ste ono što je rušeno, sad treba da se odrade stepenici za taj deo tu. Nisu mogli uzeti tačne mere pre nego što smo sve srušili, jer ima nekih cevi, ima gomila nekih stvari koje ne možete da vidite i da predvidite dok se nije razbila ona ploča. Pa idemo da pogledamo to i da napravimo plan i program za ovaj mesec, šta sve treba se odradi. Ja se nadam da će za mesec i po dana ove 3 stana gdje smo napravili ulaz već biti spremna za rentiranje. Ne znam da li sam vam snimao uopšte, mislim da nisam. Evo kako je ispalo stepenište, stavili smo vrata ovde, stavili smo vrata ovde. Rekao sam bit će šeraj tu, ostaje da se očisti, ovde je stavljeno i svetlo, a uzeo sam rasvetu i lampe za evo ga ovde, tu su lampe i rasveta za hodnike. Evo tu, vidite kako izgleda ovde ispod stepeništa. Vidite lepo kako su lepljene pločice. To je to. Znači odrađena su vrata. Evo ovde smo stavili ovaj granit. Šta znam, kako je bilo, sad izgleda super, još će ovo malo da se sredi, naravno da se očisti, ovde su upropastili sve, ništa nisu zaštitili, ali dobro, bože moj, nema nerviranja. Ovde će doći neko cveće, neka dekoracija,
I evo, namontirana su i ulazna vrata na 2 stana. Ovde treba da završe parket, da spoje sa pločicama, pa da se namontiraju i ova ulazna vrata. Evo vidite, jedna spavaća soba, stavljena je plafonjera, vidite kako se uklapa sa ovim, sa stolarijom. Ovde će doći plakar, ovde će doći francuski ležaj, možda TV, možda ne, za sad nisam kupio, mislim da nema potrebe sad uzimati TV za svaku sobu. Ovde će doći maska koja će da zaštiti ove cevi. Lajsne treba da se postave. Jedini problem sa lajsnom imam ovde, obzirom da neće pokriti celu površinu. Ovo mora da se obradi ovde, ova purpena, da se to obradi, da se možda ofarba u belo, to jest okreće u belo, i lajsna bit će bela, ali mislim neće 100% pokriti sve do kraja. Mislim da sam uzeo 7, to je 7 cm visoku lajsnu. Sad vidjet ćemo kad postave, sad ne znam da li možda je bolje vidi Maću, Mac. A to se nisi nadala. Kako vedri oblači ovde. Elem. Može to bolje odraditi sad pre nego što dođu lajsne, tako da moram da vidim sa molerima da to rešimo. Vrata sam uzeo u ovoj boji. Ovo je folija koja znači nije pravo drvo, znači nije obrađeno drvo, to jest jesu drvena vrata, ali ide folija preko tih vrata i imalo je u 3 boje, tako da sam za sobna vrata uzeo ovu. Nije, malo je svetlije nego parket, ali nije ni bitno. I za kupatile za sve, a ulazna vrata sam uzeo ova tamnija i rekao da stave ovu lajsnu. Malo su šira, naravno, bolje zvučno izolovana. Eto, prosto da budu malo kvalitetnije, obzirom da su ulazna vrata. Nema još uvek struje. Uzeo sam i svetiljke iznad ogledala, stavit ću i to. I jedno po jedno završavam. Evo kuhinja kako izgleda. Spakovano, sređeno, treba da se poveže rerna i ploča. Uskoro će stići i garniture, tako da sve će se polako skockati, to jest u narednih mesec i po dana će dobrim delom biti sređeni ovi stanovi, to jest ova 3, a i ona 2 tamo, samo što se čeka tamo stepenište. Malo mi je žao što ne mogu da vam snimim auto dok je skroz čist. Prao sam ga pre 2-3 dana, ali sinoć je padala kiša, tako da je opet usran. I naravno da se odmah sve vidi na crnim felnama i neka prašina pada, ne znam, kao da je garež valjda što je ovo zagađeno. Uvek na zadnjem staklu bude katastrofa. Ono što je prva stavka za ovaj auto, ono što ću prvo da uradim, to su Maxton lipovi. Sve u krug, znači napred, sa strane, pozadi, kao što sam radio na A7, znate već. I mali spoiler ovde. Maxton. Mislim da to je nekako prava mera i granica, da nije onako preterano, a dodamo još malo na agresivnosti i na širini. Pogotovo ovaj prednji branik koji je nekako, naravno, ogroman i agresivan, ali obzirom da se spušta dosta ova haugaba, onda ga nekako skrati napred, tako da će onaj prednji Maxton lip malo još da proširi ovaj deo ovde, da ga proširi i da mu da na agresivnosti. To je prva stavka, ujedno mislim možda i najjeftinija, sve to možda oko 1000 evra da kupim kompletno i neću menjati difuzor, onaj mi je malo možda too much, nekako ovaj fabrički mi je prava mera, ne bih one sa onim škrgama pozadi da nešto bude preterano, mislim da, ne znam, meni se nešto ne sviđa sad, vidjet ću, možda promenim mišljenje u nekom trenutku. Ali bez toga, znači samo sa ovim lipovima svuda u krug je oko 1000 evra i ruke da se to namontira. Nije da je nešto komplikovano, ali nije baš ni lako, to treba dobro učvrstiti, ušrafiti, da ne bi odletelo usled otpora vetra. Da, ti bre, nemaš čovjek da snimi za YouTube, nemoj prekidaš. Aj vidi za one zavese, pa idemo sutra dosta. Ajde. Bit će sutra ono, sad su 2 oba. Super. Izvini, sad te prekidam.
Pisali ste mi za tablice, kaže stoje ti nakrivo, što ne skineš ramove, stvarno ja ne znam što su ovako namontirali, ne znam na što ovo liči iskren da budem. Kupili su auto, to jest otkupili su auto od prošlog vlasnika i onda su radili prenos na njih, platili porez na prenos, ali im nije stiglo rešenje iz poreske, tako da ne mogu da ga dalje prebace meni. Njima treba stigne sad rešenje i onda dalje daju papire meni, pa ja plaćam porez na prenos i kad meni stigne rešenje, onda mogu da uzmem KV tablice i rekao sam bit će KV Noko. To sam već najavio, tako da nema potrebe da razmišljate zašto je na BG tablicama, da li je renta, da li je leasing i tako dalje. Znači nije ništa od toga, auto kupljeno na firmu, bit će KV tablice. Evo vidite, ovo sad blokira ovde prednju kameru, što nije nikakav problem, obzirom da nema 360 kamera, ima samo zadnju. Pa naravno može da se ugradi, postoji opcija, mislim da je oko 3000 evra, što naravno neću raditi, nije mi potrebno. Postoje senzori svuda u krug, reaguju, kamera znači napred, ne mogu da kažem da ne znači, pogotovo kad je ovako nizak auto, kad gledate da li ste blizu i koliko ste blizu nekog ivičnjaka, ali sve stvar navike. Jebi ga, hteo sam da uzmem auto odmah, bez da nešto čekam, novi ili uvoz iz Nemačke, sa opremom, eto, možda koja bi imala 360, a verujem da 90% njih ima, ja to nisam hteo, tako da, eto, to je to, kao što nema ni soft close, ali, na primjer, nije ni potrebno, lagano se, tako su lagana vrata, lagano se zatvaraju, vidite, ne zatvaraju se. Dobre su to stvari, ali čega nema, bez toga se mora i može. Naravno i na zadnjem delu planiram da skinem ramove i da zalepim samo tablice. Pisali ste mi za RS oznake, da li da kao vrati, stavi napred, stavi pozadi, nije to. Vidjet ću, možda stavim samo napred. Volim ovaj clean design pozadi i da ne piše ništa i svakako planiram ja neko brendiranje drugo. Pa ćemo vidjeti kako će se sve uklopiti. Pored Maxtona, plan je da odradim i izduve. Sad, da li kupiti neki brendirani, da li ići kod Pirketa ili nekog drugog majstora, da on odradi malo magije i možda zameni lonce i malo da pojača taj zvuk onako. Ne bih da bude da se dere, rekli su mi svi nemoj Miltek, kao baš se preglasno čuje i onako je naporno, kao bolje Akrapović, ako ne Akrapović bolje da ti neko odradi, tako da popričat ću s ljudima, vidjet ću šta oni savjetuju. Za početak će Jovan iz Smart Tuninga da mi isključi klapne i onaj limiter za turiranje u mestu. Može samo do 3000 obrtaja, preko ne može, to je sve elektronski, to sve može da se isključi. Neću raditi stage 1 još uvek, dok malo ne odradim servis, ne sredim to sve, ne odradim te kozmetičke stvari, pa ćemo onda da napravimo jedan serijal gde ćemo da istestiramo auto, da vidimo prvo da li ima stvarno 600 konja još uvek, kako ubrzava, pa onda odradimo stage 1, pa opet vodimo na valjke, istestiramo i vidimo šta će da kaže. I za kraj, pored svega toga, obzirom da auto nema vazdušnu suspenziju, možda promenim opruge i stavim neke druge, jer iz iskustva uvek su HNDR ili neke druge opruge nekako udobnije. Ne bih spuštao više auto od ovoga, jer hoću da bude funkcionalno, da može da se vozi normalno, bez nekog stresa preteranog, ali bi samo da dobijem na udobnosti i još bolje stabilnosti u krivinama. Iz iskustva kod TTS-a je to bila baš drastična razlika u odnosu na fabričke, znači te HNDR opruge su bile mnogo bolje, iako nije auto bio niži iz te biovisine. I pored svega toga, još jedna stvar koju ću možda uraditi su distanceri. Obzirom da neću uzimati nove felne sigurno u ovoj prvoj godini, vozit ću ih, znači ove ću voziti cijele godine, samo malo da se odrade distance, da se ovo dovuče do ruba. Mislim, solidno je to spakovano, tako i treba da bude fabrički, tako oni rade na svakom autu, ali ima tu prostora, bar jedno 10 mm da to bude još malo agresivnije. Eto, to je to. To su neki planovi za narednih par meseci. Došao sam da uzem naočare ovde, juče su mi ostale, ne mogu, ceo dan sam
bez naočara. Ovde sam snimao juče za giveaway na Gymsteru. Poklanjamo 5 puta po 100 evra, tako da ispratite to, traje do Božića. Priključite se giveaway, bacite pogled na moju objavu na Instagramu. Da li imam neki metar ovde? Treba mi metar da premerim koliki mi zavese trebaju. Sve te građevinske stvari koje su mi bile neophodne, šalim se, građevinski. Metar u suštini, imao sam uvek u autu i onda kad sam prodao ono A7, sve sam izbacio iz auta i sad mi ništa nije u autu. Ali dobro, spakovat ćemo sljedeću, to najviše mrzim. Imao sam gomilu tog nekog loma, znao sam gde mi je šta, pa sam sve povadio u pola sata i sad ništa nisam sredio i vratio, sve mi je nabacano u nekim kesama, u torbi nekoj, tako. Spreman za teretanu, spakovana torba. Ove godine sam rešio da do leta imam six pack, koji nisam imao 100 godina. Znači, hoću da dostignem svoju najbolju formu. Ne što se tiče snage i veličine, nego što se tiče same forme. Znači, lean mišići i kvalitetan izgled. Tako da, više trčanja, više basketa, plus teretana. Žifru, bre. Ko to radi? Šta rešite, bre? Ja nisam ništa. Momci, što niste vezani? Jeli? Šta ti je? Kako vam se sviđa R6? Kakav je utisak sad posle? Odličan. Odličan, ali bolji nego A7? Jeste. Kažu ljudi na YouTube-u da je bolje bio A7, da sam se zajebao. Nije. Nije, a nemaju oni pojma. Čim se čuje ovako motore, kako se čuje? Ko Lamborghini, jeli? Da. To je to, dobri moji, završavamo vlog ovde. I ostajte mi dobro i vidimo se u sledećem. Ajde, bre, ćuti.